Finansijska podrška Ministarstva kulture i informisanja Muzeju Ponišavlja za realizaciju dva projekta iz oblasti kulturnog nasleđa, oba iz oblasti arheologije i odnose se na lokalitet na Sarlahu. To je izrada dokumentacije i obrada pokretnih nalaza sa iskopavljanjem iz 89. 90. godine jugozapadne kapi utvrđenja Turesa na Sarlahu u Pirotu. Mi stari se sećamo da u tom periodu rađena zaobilaznica oko Pirota i ta su vršeni arheološki radovi tako da oko te dokumentacije još ima posla, a drugi izrada projekta za konzervatorske restauratorske radove i održivo korišćenje antičkog otvrđenja Turesa na Salahu Pirotu. Znači, sa ova dva projekta mi bi završili sa dokumentacijom koja je preko potrebna za dalju realizaciju i sređivanje ovih mesta. Ideja arheologa muzeja je, kaže Jovanović, da na ovoj lokaciji bude arheopark. Jednostavno ta lokacija na Sarlahu je nešto što je za arheologe najinteresantnije u ovom delu i samo tvrdio je i taj deo i ova crkva iz trećeg veka. Tako da se nadam da ćemo prvo sa ovom dokumentacijama, kasnije sa radovima da... Napravimo da još uh, jedno mesto u Pirotu po kome će Pirot biti prepoznatljiv. Vrednost podržanih projekata je 946.400 dinara. Biće realizovani do kraja godine. Jovanović ističe i značaj kontinuirane podrške ministarstva muzeju tokom minulih godina. Dodaje da je u saradnji sa gradskom upravom raspisana javna nabavka za radove na izgradnji kancelarija u dvorištu muzeja. Ovih dana objavljena je i nova knjiga u izdanju ove ustanove kulture, Šara bez kraja, Pirotski čilim, autorke Saške Velkove.